Sad pijem gaza. Hvala Vahi, jel to hvala ti ti. Gazda gifta? Ne. Samir? Ne bi rekao. Ili je to neki hvala drugi? Ha? Ili je to neko drugi? Pa da slušaj mene, ne mogu, šta slušaš, šta ćeš, ha, ha, ha? Pa dobro. Nema ovaj šta, nije ova, nije on, nije on. Ne, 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 ne ulazi on u ovu, ne ulazi on u ovu, hvala ti. Ko? Koko, šta ko? Pa sad ti biće svako. Ti, da ti ne igraš još s nekim? Ne igram, Boga mi. Allah mi, samo s tobom. Samo sa mnom? Samo s tobom. Dobro. Inače, šta radiš ti? Ja, jel sa mnom pričaš? Pa ja s kim pričam, nije s kim drugim. Salam, Allah. Pa reko, da ne igraš još s nekim? S kim, ne mogu ja... Ne mogu ja udvoj. Čuj, što? Pa samo smo ja i ti. Nego ovaj... Evo kažu da si došao sa posla prije sat i 45 minuta. Pa ja kažem prije na sat, sat i pol, tako sam ti bio rekao. Neko je te vidio kad si prošao kuću. Ko? O, Vajcane. Selam, selam, Vajcane. Za gornju mahalu. Imao snijega kod tebe. Koga? Snijega. Pa nisam ja na Grenlandu. Pa ovdje znam nekaj da prule... Pa ovdje zna, Boga mi, nekada proleće snijeg. Kažu, vidjeli se da piješ pivu, je li sna? Ko? Je li sna? Nisam pio žemazan. Ne. Sigurno. Ne daj Bože. Allaha mi. Dobro. A prije Ramazana... Ne bi Allah mu zamazao nijedno pivu da mi sad kaže evo ti neko 1000 maraka ne kupio. Selam Juve. A 2000? Ma ja ti ne znam koliko. Svaka čast. Ne sumnjam u tebi. Ne, ima mnogi koji to radi, ali ja nisam takav. Dostani nešto si mi neobičan. Kasto se šišao ti? Danas. Čuj, ko je te šišu? Pa ima ja momak vam završio školu, šišan i ovdje koškovi. Znaš gdje ćeš se šišat u Kalesi? Gdje? Tamo i zapošte, i zapošte. I zapošte? Selma, kaži... Pio je kafu u 6:30 i pobjegao kući. Ti mene lažiš, ali se? A ja sam, posle toga, možda sam bio na drugom mjestu, pa sam kasnije ušao kući. A često bio na drugom možda mjestu? Ama moram ja sve da iskaznijem i oti i dole što mene znaju, da znaju. Pa oni već znaju. U 6:30 se pio kafu i odšao s kuće. Brže je bolje da pališ TikTok. Ja, ja. Sve sa informacije jutro ću. Kakve, kakve? Sve što je se sinu dešavalo, ovdje kad se ja ti pitao. E.
Jel te ko pratio do kući? Kad? Neku veće. Kad to neku veće? Sinoć, preksinoć, kad? Pa ajde recimo prije 2, 3, 4 večer. Pratio me. Ne mogu da sjetim. Ne mogu da sjetim. Ne znam. Nemoj sad da čuje. Kažu neki u zelenoj majici te pratio. U zelenoj majici? Imao patke na nogama. Pa imaš tako patike na nogama. Ej, evi ga, čemu šestio zljuti? Ma poznajem ga onako jedine. To je moj dobar jaran. Najbolji... Pa imam u kalesi, imam tamo 3 jarana, 4 jarana. Elvis mi je među ta 4 jarana. A neću, a zna se ko je moj najbolji jaran. Pa Sandro je tvoj najbolji. Pa, otkud ti znaš? Izdosti se. Kako? Pa lijepo.